A sada idemo na nešto drugačiju priču koja će sigurno biti interesantna i odlazimo u neke muzičke vode. Jedan od najtraženijih mladih bendova u regionu, slovenačka rock'n'roll grupa Joker Out, ima novu pesmu koju su radili sa srpskim reperom Devitom. A kakav je bio taj proces, zatim kakav je bio put do velikog uspeha koji su doživeli i kakav će biti veliki koncert koji ih očekuje u Beogradu u avgustu ove godine. O svemu tome ćemo mi razgovarati danas u emisiji. Moji gosti su Bojan Cvjetićanin, pevač, i Kris Guštin, gitarista benda Joker Out. Dobar dan, dobrodošlica. Hvala što ste ovde. Senzacija, mlada, mada smo malo čas govorili o tome da više i taj epitet može da se menja zapravo, jer ono što radite već neko duže vreme i plan je da se i nastavi, da privučete neku novu publiku, ali za sada kakvi su utisci posle svega što se desilo, a počelo je da se najviše odvija posle vašeg uspeha na Euroviziji, kada ste predstavljali Sloveniju, a onda kasnije i sve redom. Doći ćemo i do tog velikog koncerta u Beogradu. Pa prvo, hvala vam na pozivu. Mnogo je toga. Mnogo je toga. Sad sam pokušao u glavi da filtriram. Ja bih rekao da prvo da se dotaknem te mladosti. Ja se nadam da ćemo još koju godinu biti nazvani mladim bendom. Svake godine manje ljudi kaže došao nam je mladi bend, tako da je malo zastrašujuće, ali ništa zato. Sad u jednom trenutku ćemo postati stari bend, to me brine. Kris, da li je ideja uopšte da budete zajedno? Znate kakav već glas bije bendove koji dođu do neke zajedničke slave pa se raspadnu, raziđu? Da li se jednako podržavate i razumete kao kada ste počeli? I kako vi sa strane kada gledate svoj uspeh komentarišete? Kako se i kada ovo desilo? Da li ste svesni uopšte toga? Pa jesmo svesni. Ja mislim da se sad više podržavamo nego što smo se u početku. Mislim, od uvijek smo bili dobri drugari, ali sada smo više zavisni jedan od drugog. Mislim, sada smo, ne samo da smo dobri prijatelji, mi smo... Znači sad porodica, mi smo firma, mi smo sve, mi moramo sve da radimo zajedno, nekako se transportiramo svih 5 zajedno gdje god idemo. Sad idemo na godišnju i idemo svi zajedno opet, tako da nema nikad vremena da nismo zajedno u stvari. Tako da ja mislim da nam ide dobro i da ćemo još bolje nastaviti. Kada ste bili najviše iznenađeni reakcijom publike? Šta je bio trenutak kada ste shvatili da sve dobija veći obim i veće razmere? Pa pre Eurosonga mi smo bili jako prisutni u Sloveniji kao koncertni bend, a nakon Eurosonga naš prvi koncert je bio u Dublinu, u Irskoj, i to je bio apsolutno prvi trenutak da smo mi vidjeli da su stvari onako uzele maha i da to o čemu smo sanjali možda postaje realnost. Tad smo imali 2 rasprodata koncerta i ljudi su već pevali naše pesme sa prvog i drugog albuma i to je nama bilo surrealno. I stvarno se ta priča onda nastavila u tom toku dalje. I eto, od Eurosonga dalje stvarno sviramo po Evropi, mnogo smo svirali na Balkanu, pre toga nismo svirali ni na Balkanu ni u Evropi, tako da nam se život baš promenio. Imamo divne koncerte, divne fanove i eto. Evo, vidjet ćemo sada dok vi budete govorili sve te snimke, trenutke velikih uspeha, koncerte. Za one koji možda ne znaju, ta starija publika možda vas nije još dovoljno upoznala, ali možda baš preko svoje dece znaju koliko ste interesantni. I kombinacija ste, kažu, indie roka, popa i klasičnog rock'n'rolla. Kako vi opisujete svoju muziku? Da li se to menjalo kroz vreme i da li uopšte vam je važno da bilo kakvu neku vrstu te etikete, epiteta imate ili pratite samo ono što vam se dopada kada stvarate? Mislim, naš žanr smo mi sami nazvali Shagadelic rock'n'roll. To je nekako nas inspirirao Austin Powers i sva 3 filma koje postoje. Nazvali smo Shagadelic rock'n'roll zato jer se u stvari u 10 godina našeg benda mnogo promijenio naš sound. Mislim, u suštini smo još uvijek mi to, ali svakim albumom smo otišli u neke druge muzičke vode. Neke druge muzičke vode, tako je. Nazvali smo ga Shagadelic rock'n'roll zato da možemo svaki put kad nađemo neki drugi zvuk koji nam odgovara, da možemo još uvijek reći to je Shagadelic rock'n'roll, da ne trebamo da objašnjavamo šta je to, šta sad radimo, uvijek je Joker Out i uvijek je Shagadelic rock'n'roll. Da li ste ikome objašnjavali kako je došlo do saradnje sa Devitom i da li je nekima to čak bilo i neočekivano?
Pa, apsolutno je neočekivano jer je pre svega nama bilo neočekivano. Mi se sa Devitom lično nismo znali pre ove saradnje. Slučajno preko jednog mog drugara došla informacija da je Devito čuo za nas i da mu je zanimljivo to što radimo. I tako smo u nekom trenutku kad smo pravili tu pesmu Supersonic, jer ona originalno postoji na slovenačkom jeziku, izbacili smo je pre 2 meseca, ja mislim. Novembra. Recimo, da. Već kad smo radili tu pesmu imali smo taj neki svež zvuk sa Balkana. Želeli smo da se malo igramo sa tim. I Devito nam je bio onako veliki deo inspiracije, pogotovo sa tim zadnjim albumom. I kad smo završili pesmu, bila ideja kao hajde da to uradimo. Ja sam mu bukvalno poslao poruku, nismo se znali, ja sam mu poslao poruku pesma, evo mi bi ovo da radimo s tobom. On je napisao meni ovo top, idemo i to je to. Da čujemo da li je top i našim gledalcima može. Sada ćemo da vidimo premijerno deo spota upravo sa srpskim reperom Devitom. Dobit ću samo znak iz režije da to i možemo da čujemo. U svakom slučaju neke fotografije smo već vidjeli koje su bile upravo zabeležene na snimanju i možda dok pesma ne krene, da vas pitam kako je ta saradnja izgledala, koliko je drugačija od onoga što ste radili, a čula sam da spot kada izađe u celosti je rađen kao film, odnosno produkcijski zahtevno. Da, mnogo je zahtevno, zato i još čekamo na finalnu verziju spota. Dobro. Jer imamo jako ambicioznu ideju za video spot. Ali što se zvuka tiče, evo, to ti je naš novi zvuk kojeg smo za ovu pjesmu napravili. Malo smo se inspirisali sa Devitom. Nekako od početka već smo znali da će on biti, mislim da mi želimo da bi on bio dio ove pesme. Onda na kraju se i tako desilo, ali nekako smo htjeli da idemo malo više u to smeri i ja mislim da je nekako dobro se spojio ta novi zvuk i naš stari zvuk, tako malo moderno i retro zajedno. Evo, nadam se da ćemo uskoro čuti da do tada mi razgovaramo o tom samom procesu i tome kakav je taj spoj starog i novog zvuka, odnosno nečega što će možda publika da vidi drugačije od vas. Da li je to iskorak u nešto što ćete i dalje raditi, da ćete dalje kombinovati svoj stil sa nekim drugim izvođačima sa ovih prostora? Pa ja se iskreno nadam da ćemo nastaviti u tom smeru. Ne govorim sad da ćemo baš raditi kolaboracije sa drugim artistima, ne nužno sad. Nadam se da jednom da. Ali taj zvuk nam je jako interesantan. Nakon 3 albuma malo već postane sve deo rutine. Svako svoj instrument uhvati više manje na isti način sa svojim zvučnikom, gitarom. Kako god dobijaš neke impulze koji malo postanu dosadni u nekom trenutku. I stvarno smo želeli nešto da nas malo osveži i s tom pesmom nam je nekako neka nova količina dopamina došla u krvi. Ja mislim da ćemo sami sebe, ako ništa drugo, zabaviti tim zvukom. Ja sam malo čas pričala sa vama i o pesmi koja se zove Muzika za decu, koja ima vrlo interesantan naziv, bar ga ja tako čitam, kao sa jedne strane priča o tome da ste zauvek muzika za one ljude koji se osjećaju kao deca u duši, a s druge strane sam se pitala da li ima veze sa nekom onako simpatičnom provokacijom ili ironijom u vezi sa tim da vas i dalje zovu mladim bendom. Dečiji niste, očigledno, ali da ste upravo tako počeli kao neke možda teenage zvezde ili nešto više od toga. Kako vi objašnjavate sve ono što radite i kakva je poruka ta pesma? Mislim da je bolje da Bojan to kaže. Jel zbog srpskog jezika, je li kompleksno za objašnjavanje? On je autor teksta. Ali dobro, zajedno je izvodite. Pa pesma je mišljena više kao politički komentar, ali naravno jeste tu i taj deo da dosta smo se naslušali toga da je to ta muzika koju mi pravimo, muzika za decu. Tako da je i tu neke malo ironije, sarkazma uključene, ali pre svega želim da kažem da ljudi, to je muzika za sve one koji se osjećate mladi u duši, koji znate da želite da menjate svet na bolje, makar samo sa dobrom energijom. I to je muzika za decu u suštini. Evo da odgovoriš sad i ti kao neko ko je učestvovao u ovoj pesmi, ako može bar tako, dok je gledamo, kako je doživljavaš, kako reaguju ljudi na vašu muziku? Da li sa svakom novom pesmom dobijete možda i neke nove pratioce?
Pa za muziku za decu sigurno dobili smo neke možda malo starije rokere koje do sad nisu slušali. Znači, ako se meni svidjela pesma, ja sam stariji roker. Ne kažem da su nužno svi stariji rokeri, ali znam da je više neko starih rokere koje ja znam su posle 3 albuma naše muzike prvi put mi rekli je konačno dobra pjesma. Pogotovo je to jedna od najzabavnijih pesama za izvoditi uživo. Običajno je izvodimo kao prvo ili jedno izmed prvih 3 pesama uživo i dobra je jer je puna energije, ljudi uvek nekako osjećaju ta vibe iz prve i jako dobro pevaju sa nama jer ima neki refren ob kojem mogu da pevaju zajedno s nama. Pričali smo o tome kako publika reaguje u inostranstvu na vas. Zaista imali ste i turneje po Evropi. Posle Eurovizije je to interesovanje zaista dobilo i mnogo veće razmere, ali da li možete da nam kažete u tom trenutku kada se završila Eurovizija kako je ceo put se nastavio? Da li je bila potrebna i neka vrsta pomoći, dodatne promocije? Da li je sve promenilo taj svoj oblik? A mi ćemo sada vidjeti i da se podsjetimo zapravo tog vašeg nastupa kada ste privukli veliku pažnju. Pa evo možemo da pitamo i da li može da se desi da se ponovo pojavite na sceni Eurovizije. Ajde da počnemo onda na kraju, nećemo se vratiti na Euroviziju. Ne, dosta je bilo. Dosta je bilo. A što se tiče toga kako smo radili, mi smo pre nego što smo išli na Eurosong odlučili da želimo da uradimo sve što je u našoj moći, da ljudima pokažemo da smo mnogo više nego samo te 3 minute na eurovizijskom stage-u. I zato smo snimali mnogo nekih materijala da ljudima pokažemo ko je band Joker Out koji već postoji u Sloveniji par godina i koji ima svoju muziku i uspeli smo. I nakon Eurosonga ne bih rekao da nam je trebao neki poseban push. Same su se stvari dešavale? Pa stvari su se dešavale same zato jer smo mnogo radili na tome. Tako da ne znam jesu se dešavale same, ali smo ih definitivno vodili u tom nekom smeru da se dese. A kako to izgleda? Evo, to je lepo što si rekao, nećemo presirati, da se mnogo radilo na tome. To znači da ste vi vrlo mladi i počeli da shvatate šta znači posao, da se slava ne dešava baš kako se priča preko noći. Nije to tako. Apsolutno. Ovaj bend je od samog početka stvarno radio stvari sa nekim smislom. Nikad nismo ništa radili kako se kaže, ishitreno, je li tako? Ništa nismo radili ishitreno. Uvek smo pitali starije muzičke kolege, pitali smo roditelje, pitali smo ljude koji su u industriji da nam pomažu, da ne donosimo neke odluke koje bi bile greške, velike greške. Tako da moram reći da imamo veliku sreću što smo za tih 10 godina uspeli da izbegnemo velike greške. Radili smo naravno greške koje su normalne i potrebne za to da rasteš, ali nismo se ubili na početku. Tako da eto, to je isto jedna jako kvalitetna strana, mislim, našeg benda, da smo uvek radili sve zajedno kao kolektiv i nismo dali da nas neki vanjski ili ljudi ili šta ja znam, neki ukusi, mirisi i sve što ti, znaš, što te privuče iz tog sveta, ništa nam nije uzelo nas 5. Vas 5, kako vi to funkcionišete? Da li već imate neke određene uloge u bendu? Da li postoji ona osoba koja je tu glas razuma kada neko skrene? Ko je najveći šaljivdžija, ko je najkreativniji, ko je najveća rock'n'roll zvezda i tako dalje. Pa svaki ima svoju ulogu. Najveći šaljivdžija, si tako rekla. To je sigurno Bojan. Ali svako ima neku svoju ulogu. Glas razuma može biti svako u nekom trenutku, a svako u nekom vremenu skrene s puta, tako da smo ostalih 4 tu da ga nekako povučemo nazad na pod, mislim na realno tlo. Tako da ja mislim da je jako dobro što imam jedan drugog i da bi bilo mnogo
teže svakomu da bi bio sam u tom. A da gledalcima bude jasno, evo i sada kada ste se dopunili da pričate i na srpskom jeziku, jeste koreni, je li tako, koji odavde sežu, a ti si to uz pomoć srpskih medija, a rekao si da si pratio i naš portal i da si se tu informisao, moram to da kažem gledalcima, naučio srpski jezik, ali svakako je želja i bila verovatno da se priđe i publici iz drugih zemalja upravo tim odstupanjem ponekad od slovenačkog jezika. Pretpostavljam da je sve to deo neke normalne, očekivane strategije kako da vas što više ljudi bolje razume. Apsolutno. Nama su... I tekstovi su neki upravo i na srpskom jeziku. Da, mislim, nama su neki od najvećih uticaja bendovi iz Eksiju regije. Tako da je integrisano u mozak da je to deo sna. Ovi ljudi, ove zemlje, to je nekako, barem meni uvek bilo kao, to je dom. Znači, nije dom vezan samo na, recimo, na Sloveniji ili na neku malu zemlju. Meni se čini ovo sve dom i s momcima sad kad putujemo po zemljama bivše Jugoslavije, ja mislim da smo uvek svugde baš prihvaćeni kao da je to mesto gde trebamo biti. Ja znam da to jeste mesto gde trebamo biti i divno je. Dakle, rušite one granice koje postoje. Zapravo muzika je i tu da priča univerzalni jezik. Bez obzira na to ko odakle dolazi, samo kada je prisutna naravno neka lepa energija, ljubav prema muzici. I da li, eto, možemo da u vezi sa tim i kažemo kako vi gledate tu neku našu regionalnu scenu, koji su to uzori koji su poslužili kao inspiracija. Da li vidite i vi možda neke razlike u odnosu na to kako mi sa ovih prostora doživljavamo muziku i ovakvu muziku u odnosu na neka mesta kad odete malo dalje? Pa tu naše pesme najviše razumijete iako su na slovenačkom jer su jezika dosta blizu. Kad idemo u Holandiju ili Englesku ili to, naravno ljudi ne znaju da pričaju ovaj jezik, tako da je svejedno malo drugačije. Ali šta se tiče uticaja u ovom regionu, što se starih bendova tiče, ja mislim da smo mi svi veliki fanovi Bijelog dugmeta i ne znam, Parnog Valka, svi te neki veliki Eksiju bendovi. A što se tiče mlade Eksiju scene, mi smo veliki fanovi, dobri prijatelji sa bendom Butch Cassidy iz Srbije. Upravo pre par dana smo s njima svirali zajedno u areni Zagreb. Također su bend Kenin je mrtav tu, naši dobri prijatelji. Tako da ima jako kvalitetne nove muzičke scene u regionu i voleo bi da što više ljudi nekako sazna u našem regionu, jer sad je ovaj trap najveći žanar i možda je rock'n'roll se malo sakrio, ali ja mislim da ima još puno kvalitete tu za koje ljudi još nisu čuli. Pa i pomenuti bendovi koje si naveo pokazuju da ne mora sve da bude mainstream, suviše komercijalno da bi bilo slušano. Čak i evo bendovi iz Srbije, neki drugi koji su kao i vi pokazuju da zaista mladi, nove neke generacije vole da slušaju i muziku koja je posvećena na onu kakvu smo nekada slušali. Da li u vezi sa tim da se vratimo na Devita, odakle smo razgovori počeli, nemate nikakve predrasude sve dok vam se sviđa kvalitet onog umetnika koga ste izabrali za saradnju ili mislite da ipak treba da se odvajaju žanrovski različiti stilovi? Pa ja više manje mislim da je sad neko definisanje žanra praktično glupost. Čuli smo sve što smo imali čuti, ja mislim, za svaki žanar. Mislim, ok, desi se nekad neki super izlet, ali više manje oni bendovi i izvođači koji se strogo drže žanra, drže se nekog puta koji je već bio odsviran milijardu puta. Tako da, ne kažem sad da smo mi, da ne kaže neko sad smo mi neki groundbreaking, ali nama je neinteresantno držati se strogo jednog žanra. Tako da ima preko 8 milijardi ljudi na ovom svetu, svako ima šansu da sam sebi pusti muziku koju želi, pogotovo danas, gde stvarno nismo više ograničeni na neki medij gde moramo svi da sedimo u sobi i slušamo isti radio. Tako da svako nek sluša ono što mu se sluša. Ja se samo nadam da što više ljudi sluša nas. Dobro, to pregledi, zatim pratioci u društvenim mrežama, pa i taj, moram reći, evo, tim žargonskim hype oko vas pokazuje da jeste na dobrom putu. Kada biste mogli da opišete
budućnost Joker Auta, sliku Joker Auta u budućnosti, kako bi to izgledalo, kako bi to zvučalo? Dobro pitanje. Ja mislim da u stvari ne znamo ni mi sad kako ćemo zvučiti ni za mjesec dana. Kako je to moguće? Da li se zaista taj rock'n'roll živi od danas do sutra ili je to inače neizvesno u životu? Pa mislim, život je neizvesan. Šta znamo šta je sutra? Bukvalno mogu da izađem na ulicu, da me udari auto i to je to. Ali ako izuzmemo te tragične ishode... Pa dobro, ali to je isto tako sa muzikom. Možda sutra uđemo u studio i Chris odsvira neki riff koji nam totalno napravi neku novu sliku. Wow, mi želimo ovo da radimo, a nešto možda je metal, ne znam. Tako da možda počnemo da pravimo metal pesme. Znači, tog pravila nema, ne postoji nikakav plan dugoročni? Pa, samo da radiš to što osjećaš u nekom trenutku. Jedino što dugoročno znamo je da 23.8. sviramo u Beogradu. Ja iščekujući ovaj naš spot koji treba da vidimo, odnosno deo spota sam zaboravila da kažem, ali hvala na tome. Ništa. Sve ovo što smo mi sada pričali moći će da konačno vidi i beogradska publika. Dakle, izvoli, sada još jednom, još pompeznije. U avgustu... Dragi naši, 23.8. znači u avgustu sviramo u Luci Beograd. Tako je. Slavimo svoj 10. rođendan i molimo vas dođite ako ste željni dobre zabave, lepog druženja, divnih ljudi oko sebe i ja mislim jedne uspomene koje će trajati zauvek, a više od toga stvarno ne možemo da vam nudimo. A evo, konačno mi nudimo gledalcima da vide i deo spota sa Devitom. Evo, možemo sada da zamolimo da to za kraj i pogledamo. Mislim da možete da ponudite mnogo više, samo da se nadovežem na ovo što si rekao, da ste zapravo tek počeli, da do sada što ste radili to će da vidi beogradska publika krajem avgusta, ali da sigurna sam, bit će bar još 10 pa 10 godina. Ovaj band deluje kao da ima dobru bazu i da neće biti sve ovo prolazno i da vas neće ni ta slava poremetiti, da ćete ostati tu sa nekim novim projektima. Hvala vam. Evo, dakle, gledamo sada spot Joker Auta sa Devitom i dok dobijem znak da se zaista ovaj spot približava premijernom izvođenju za vas, naše gledalce. Evo i Chris, da ti zaokružiš, možeš i ti jedan poziv uputiš gledalcima. Deluje možda rano, ali brzo će avgust, a na vreme treba nabaviti karte. Da, brzo će biti avgustu. To će biti, kao je Bojan već spomenuo, naš najveći koncert do sad u Beogradu. Nismo svirali, nismo imali solo koncerta u Srbiji i uopšte od 2024. kad smo predstavili naš 3. studijski album, tako da znam da je mnogo ljudi tu u Beogradu koji že dugo čeka da se vratimo. I mi, naravno, uvijek jedva čekamo da se vratimo u Beograd jer volimo taj grad. Volimo ljudi tu i volimo hranu, jako volimo hranu u Beogradu. Suvišno da pitam koja je to omiljena hrana u Beogradu? Pa, roštilj. Roštilj. Ali se začini sa još nečim, sigurno. Pa, sa biberom. Biberom, ajvarom. Dobro. Evo, slušamo ovaj spot, možda i vreme za jedan ručak, da vas ne bih dugo zadržavala. Ovo je samo jedan teaser, možemo reći, a vi ćete kada vidjeti premijerno na YouTube ovu pesmu? 30. januara. 30. januara. Sigurna sam da će publika koja prati vas i Devita uživati, a da ćete pridobiti novu, do avgusta možda još neku, i onu stariju, kako si rekao, i starije rokere. Mnogo vam sreće želim. Evo, dok slušamo ovaj deo iz nove pesme, naziva Supersonic. Supersonic. Da ponovimo još jednom, ja vam se mnogo zahvaljujem na gostovanju, nadam se da vam je bilo prijatno. Ja vam želim mnogo sreće i da nastavite da tako dobro gradite karijeru kako ste sad. Naravno, pozdrav za ostale članove benda Joker Out.